Jer mi imamo dosta zajedničkih prijatelja. Ja vama isto prijatelj, koliko sam ja bila shvatila kad si ušla. Devojčice... Žena koju si vidjela, ja znam se, ali drago ne, mi je. Za mene si nebitno. Postoji print screen naših poruka. Ti si jako bitno. Naš. I tvoja mama je meni rekao. Moja majka da. Da. Da si joj prijatelj. Da. Zainteresovana za neke stvari, za neke ljude. I što glumiš ribu, to je tvoj problem. Ja glumim ribu. Po čemu ja to glumim ribu? Devojčice, 4 puta smo se srele. I ja sam se pozdravila sa Anabelom, čak i na svadbi kod Mirka. Svima sam pružila ruku, ti si uradila ovo. Alo, a znaš što mi kažeš, zašto bi ja tebe iskulirala? Ko si ti? Pa, ko da si ti? Ja tebe, ali ja tebe nisam da si iskulirala, alo. Alo. To ti nije prvi put. Ali ja to nisam na... Znaš ti koliko ja dnevno ljudi upoznajem, devojko? To bitno si. A ti mi še... Nemoj da me pišeš. Rekao da mu nisi prijatelj. Ne, ne radi se o tome da je on meni rekao da ja njemu nisam...